Stigli kineski vojnici, Zapad u šoku gleda ove prizore, ruski saveznici zajedno kod granica Ukrajine. U Belorusiju su stigli kineski vojnici kako bi učestvovali u zajedničkim protivterorističkim vežbama sa beloruskom vojskom, saopštila je preslužba Ministarstva odbrane Belorusije. Manevri će biti održani od 8. do 19. jula. Zajednička obuka omogućit će vojnicima da razmene iskustvo, kao i da se stvori osnova za dalji razvoj odnosa dve zemlje u sferi zajedničke obuke trupa, navodi se u saopštenju. Nijedna od dveju strana nije saopštila detalje o toj saradnji, ali su se dogovorile da ove godine održe zajedničke vojne vežbe, što se upravo i realizuje. Li je inače posetio Rusiju neposredno pre odlaska u Belorusiju. Beloruske snage ne učestvuju u ratu u Ukrajini, a Lukašenko je rekao da vojna pomoć Kine neće biti usmerena protiv trećih zemalja. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.